Jelena Karleuša ovih dana ima mnogo razloga za sreću. Zavirili smo u dom muzičke zvezde Jelene Karleuše, koja se sa ćerkama Tinom i Nikom fotografisala za magazin Mama. Neko ko vodi svoju decu u vrtić, odlazi po njih, igra se sa njima, ide u igronice. Kako je njen suprug Duško Tošić često na putu, ne odbija želje svojih ćerki, tako da je ona preuzela ulogu strogog roditelja. On bukvalno ne zna da kaže ne. Tako da ja tu pokušavam da održim ipak neki red i zakon, tako da ja ispadam veštica sa rogovima, a on je tata koji dozvoljava sve. Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl who has everything? Sa nama je podelila i zanimljivu anegdotu iz vrtića. Vole da izgovaraju prezime Karleuša i onda kada dođemo u vrtić po njih, one strčavaju iz neke stepenice i izgovore Jelena Karleuša i brukaju me pred vaspitačicom. I want more. Otkrila nam je šta Tina i Nika žele da budu kad porastu. I wanna see 'em dancing. Nika će biti veterinarka. To je mnogo bolje, pošto je do skoro htjela da bude vozač kamiona i fudbalerka. Ali sad je veterinarka, tako da je to super. Dok je Tina pevačica koja neće da peva. Ona je pevačica, ali ne želi da je bilo ko čuje i neće da, prosto ne želi predanom da peva, da ja čujem kako ona to radi. Hoćeš da pevaš? Hoćeš da otpevaš nešto za kameru? Hoćeš posle? Nije joj previše laskala činjenica da je na Instagramu, pored Sofije Vergare, prati i Amber Rose. Moje prvo pitanje je bilo ko je Amber Rose, tako da nisam znala ko je Amber Rose, ali posle su mi rekli da je to žena od nekog poznatog lika, tako da treba da bude logično da svi oni prate zvezdu kao što sam ja. Nisam luda. Još te volim. Kod nje i dalje vlada veliko oduševljenje zbog činjenice da joj obožavaoci svakodnevno demonstriraju originalne izraze ljubavi. Kako da odustanem kada stotine i hiljade ljudi dolazi na moje koncerte, tetovira moje ime, moj lik i tekstove mojih pesama i to im znači sve u životu, to im je životni motiv, ja sam im životni uzor, ja sam im životni moto, životna inspiracija. Na društvenim mrežama osvanula je fotografija transvestita Klajnšnica, koji svoj izgled hirurškim zahvatima pokušava da približi Karleušinom. Kada je reč o ljudima koji se prosto transforišu u mene, to je možda i najviši vid obožavanja nekoga, ajde tako da kažemo, i stvarno je frapantno, stvarno je neverovatno videti tako nešto, da neko čitav svoj lik, čitav svoj život posveti obožavanju jedne ličnosti na takav način. Toplinu porodičnog doma Jelena će u najluđoj noći zameniti nastupom u Beogradu. Kad je reč o Novoj godini, znate već mene, ja moram da kažem i stojim iza mojih reči, a i dela kod mene najviše govore, da pripremamo spektakl kakav stvarno Hayat i doček u Srbiji, u Beogradu nije postojao do sada takav. Ja sam vatrena, prava Ferrari diva, ja sam Jelena. Iako dobar deo estrade nastupa u našoj prestonici, ona uvek nađe način da privuče pažnju publike. Palite mi šefi jer stigla je Godzilla. Moje saučešće svim koleginicama, to su uglavnom sve moje drage koleginice, ne znam, Ana, Nataša, čujem da ima stvarno jako puno, njima želim stvarno svu sreću i sigurna sam da će to biti super i kod njih,
ali ja sam neko ko prilazi ovom poslu na totalno drugačiji način i napravit ću jedan multimedijalni spektakl. Pod zaštitom sam bije i kosa, bije i kosa. Ekskluziv će pratiti i Jelenine finalne pripreme za doček. Boca.